Zdravo, dragi moji! Tikvice su sada aktuelne i imaju veliku primjenu u kulinarstvu. Ovo je musaka od tikvica i sada ćete vidjeti kako sam je pripremila. Vrlo je jednostavna i ukusna. Ja sam pravila veliku musaku jer tako mi je odgovaralo, a sada ćete vidjeti sastojke za manju meru, a vi prilagodite količinu koja vam odgovara. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Prvo ćemo spremiti fil od mesa na zagrejanom ulju. Stavljam sitno iseckani crni luk koji ću malo posoliti da bi se lepše izdinstao. Dinstaću luk dok ne postane staklast. Ovako, sada ću da dodam mleveno meso. Dobro ću izmešati da se luk i meso lepo sjedini. Nastavit ću sa dinstanjem. Kada je meso promenilo boju, dodajem vegetu, malo slatke začinske paprike i biber. Promešat ću i nastavit ću da dinstam još sigurno jedno 15 minuta, da ispari voda. Sada dodajem sveže seckani peršun. Još jedno 5 minuta i meso je gotovo. Ostavit ću sa strane dok pripremim tikvice. Tikvice sam oprala, uljuštila i sada ću da isečem krugove debljine oko 5 mm. Ovako. Kako budem sekla tikvice, tako ću i da ređem u ovu staklenu činiju i solit ću ih postepeno. Da ne moram posle da ih mešam. Ručno ovako slažem jednu na drugu i polako solim. Kada to uradim, ostavit ću ih da odstoje, da puste vodu, koju ću naravno da procedim. Pripremila sam pleh, podmazala. Ovdje imam mešavinu griza i brašna, može da bude i samo griza, može i samo brašno kako vi želite. Ja sam ovako, svaki kolut sam umakala u ovu mešavinu i ređala sam podlogu. Ovako sam poređala 2-3 reda tikvica, jer mora da bude musaka malo deblja, bar da bude visine 3-4 cm. Sada ću da stavim svo meso i poravnaću i nastavit ću da ređam tikvice. Opet tako, 3 reda sigurno. Jer prilikom pečenja one će da omekšaju i da malo splasnu. Tako da je potrebno da se stavi 2-3 reda sigurno. Kada sam poređala tikvice, ovdje ću izmutiti pavlaku, jaja i mlijeko. Sve ću to sjediniti. Sa ovim ću da prelijem musaku. Rerna mi se već greje na 200 stepeni da bude pripremljena kada sve budem prelila. Može i da se peče odmah.
Dobro izmešajte da se pavlaka dobro ujednači, da nema grudvica. Malo ću posoliti i pobiberiti, čisto radi ukusa. Evo, vidite kako izgleda kada sam poređala tikvice i sada sve to prelivam. Ovo je sasvim dovoljna količina tečnosti, ne sme mnogo da pliva u ovom saftu, da ne bi musaka bila bistra. Da ne bude tečnosti kada se ona vadi, evo vidite kako to se lepo zapetlo, trebalo je sigurno oko 50 minuta, znači proveravajte 50-55, zavisi od rerne. Fantastičnog je ukusa, ja sam sačekala da se dobro ohladi da bih mogla da isečem ovako lepu parčad da se ne bi rasipalo. Ako vam se video i recept dopada, lajkujte, delite i pratite moj kanal. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!